Dobrodošli. Tu smo da ne prekidamo našu nedeljnu tradiciju, ali ovoga puta u malo izmenjenom sadržaju. Zbog trenutne situacije sa koronavirusom, veliki deo našeg kolektiva je u izolaciji, pa tako i Mile Bas. Ove nedelje neće biti razgovora sa njim, ali vi naravno pišite i dalje vaša pitanja i komentare, mi to sve čuvamo i čim ponovo budemo imali priliku da radimo razgovor sa njim, pitaćemo ga sve što vas zanima.